Bože štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Falling Guys, tak da brzi zgrbite sa lajkom ako želite vidjeti još ovog. Naravno, ne bojte zabraviti se štitati subscribe da uđete u najjaču ekipu šnitera. Imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitite like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1. Ko uspije nek da piše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Naravno, štitiri moji dolje u opisu samog videa vam se nalaze od ekipe kanali, tak gdje njih možete zašnizati subscribe. A vi ako želite još ovoga upalite, znači zašnizati taj subscribe. A sad idemo u video. Ja dominiram u ovim klackalicama. Ako sam ti prvi, dominiraš ovdje. Ako sam prvi, ja pobjeđam ovo, znači nema se sankcije. Slušaj, ja znam. Ti si pričao da je ovo najgora igra do sad. Aha. Pa mislim, gledaj ti čovjeka ko ti ide iz ovog brata. Ma šta ti ne, čekaj, vid mene. Evo ga, ja prvi, to je to. Je. Ne, padam. Ne. A ko prolazi? Ne, dobre. Ja sam uspio. Ja ispred tebe. Ja sam uspio proći, vid me. Opa. Dobre. KC, pazi leđa, KC. Ne, dobre. Ja prošao. Ja sam u top 5. Znači, mi će to što smo prošli. Ja sam poprdu tebe. Ja u top 42, vrate. Matin, profesionalac. Ne! Dobre, skoro sam pao. Ovo je bilo skoro. To. Idemo dalje. Đuro, vidim te, dolazi kod tebe. Vidme. Opa, zaronio sam. Evo, pozdravlja te moja kornjača iz stomaka. Jel da? Kako kornjača, Bures, što nemaš ti ribe? Pa imam i ribe, imam i kornjaču, imam i hobotnicu, što ti je? Pa imam ceo ekosistem, ceo... I za vas sam. Čekaj, bravo. Ajde, dođi vamo, KC. Pa kako da dođem kad ovi meni dižu rampu? Ajde. Evo ga, zaronio, opa, to je to. Koji je za mene? Ja. Dođite vamo kod mene, ajde. Ajde, diž mi ti na onu drugu stranu, ajmo mi ovdje, opa. Evo, ostavite se mi vamo. Čekaj. Tine, vamo, vidi ovo, Tine, evo ti kokoš jedna. Ne vamo, ne, gledaj ovo. Čekaj. Vamo uđite, vamo. Gdje? Paci, evo krenj se. Kako? Vamo uđite. Vidiš to se bore, čovječe, šta vam je? Pa te pusti tebe bre. A čekaj, ali to je Tin uletio unutra već. Je. On se uplašio, evo ja će im se rugat. Jesi vidio kad se je moj novi ples? Pa te pusti me bre, dinosaurus. Čekaj, bacam lika dolje, dođe vam. A jesu loši ovi svi, a joj, ne znaju ovdje. Jel to mi kolo igramo, šta je ovo? Pa ne znaš šta igramo, ali Đuro, čekaj, ne, Đuro, čekaj da te uvodim. Ne, pusti me kolo da igram, bre. Đuro, kaj misliš, ali ti ima dovoljno? Čekaj, gaj ovo, jel mogu ja, evo, plesat ću ja nešto. Čekaj, opa, Đuro. Vidio ovo. Bravo, dobar. Ajmo mi unutra, bolje. Bi sada volio da bude jedan slime climb. Ja bih volio. Dovo se zarazama. The first team to get completely jinxed. Ništa, ja idem da me zarazi odmah, znači... Što? Ja neću dat. Pa da ih zarazim sve. Ajde, onda ti ih zarazi, a ja ću prvi koji će pobijediti. To će, ja ću biti taj kojeg neće zarazit, razumiješ? Idemo odmah gore. Hvala, kod njih ne igra. Ja ću se vrtit ovdje. Ja ću se vrtit. Šanse su nam... Zarazi me. A što bi se zarazili, budala jedna? Zarazi me, budalo. Ja ću taj... Ti ne zna, ne zna da me zarazi. Vrti mi se u klavi, ljud, nije mi dobro. Vid me. Nikom ne može ništa. Gle. Nikom mi ne može ništa. Buras, meni se vrti u glavi. Ljudi, ja se i vama vrtim, pišite mi to dalje u komentaru jer meni nije dobro, vid me. Ti nešto da je ti nek skralj, mislim, razumiješ? Nemojte to pisat, ništa, pišite da je KC kralj. Ooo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 o
ovdje, gore. Bore, zavrtila mi se u glavi, ne mogu. Oni ne znaju šta rade, ozbiljno. Ne znam, ne, samo trče, ne znaju oni ovo. Evo i gore, ajde, zarazite me više, ajde. Ajde, evo, tu sam. Buras, ali dobro je da nas oni ne zaraze. O mene niko ništa, brate. Opa, mi vodimo za sada. A jes, brate, ali nas, u nas ih manje ima što ih zaražuju naš, pa je to onda problem. Da. Zarazio me, džubre. E, sad idem ja njih zarazit. Doći vamo, vidiš. Gubimo sad. Gubimo. Pa znam, evo, tu su. Dobro, čekaj. Još jedan je ostao. Još jedan.
Brate, mi smo plavi! Pa mi smo plavi. Pa da, još jedan njihov je ostao. A daj! Ljudi, pa nismo mi dobili ovu. E, ne budu zezati. Evo, evo ga. Gle sad. Padamo svi dolje. Evo, ja prvi padam. Mislim, zadnji. Aj, kreni! Ajmo! E, ja mislim da je ovaj zid. Gle kako će se zaletiti u njegu. Ja ću promaš to. Evo, ja omašio. Evo, ja. Evo, ja isto fulo. Bože, bože. Fulo sam zid. Čekaj, evo me. Evo, ovaj tu. Ovaj mora biti, ovaj mora biti. Opa, e, sad onaj tamo desni. Jebo. U, može, može, taj je, znači. Ne! Hvataju me, kome je umat? Džuro, jesi ti? Ja ne prolazim, ljudi, 100%. Evo ga ovaj. Ja sam te umatio. O, vidi ja neko mene vata, znači, nemoj to me rot. A u, vidi koliko će nas biti sad. A u. U, boš nas ima sad. Ova desna. Ja ne prolazim, ej. Jo! Uras, znači, ja ne vjerujem, znači, koje će ovo sad biti. Opa, ja prolazim. Ja na kolenima. Ja prolazim, Džuro! Ja nisam. Džuro! Desi. Evo me, op! Ja skočem. E, vidio sam te da si me htio uhvatit. Tačno si. Čupi jedno. Tačno si iza mene bio. Vidio sam ja to. A nemoj to raditi. Ti ne, si prošao. Nisam ja ništa, ljudi moji. Jel ti je prošao, ljudi? Pa viš ga kako gleda, ko da će nas ubije. O, je, nije prošao. Dobro, nja veze. Džuro, slušaj, taktika je... Da nema taktika, ajmo hvatat nekog za rep. Taktika baklava, ajde. Ajmo. Vidi ovaj nije. O, evo, baš nam je dolje. Ja sam 1379. Ček. O, gle! Ne, kako mi je prošao? Ne. Čekaj. O, čekaj, žuti, dođe vamo! Moj kad, jesti smotan. Jel ga, čekaj, pukno. Jesti smotan. A gle, ovaj ne kuži. Eto, ti mi desu od tebe! Šuti, uzo ovom rep. Kako, brate, bili? Kako sam uzo? Sucer, njegovo. Vidi ovaj afoka. Naš ne igra, brate, Lutić. Up, dobro. Ne! Pa, ovo je moj uzo, dobro, kako zlupan. Nema veze. Kad do ne zna... Jo, šta ga lao? Jezi, kako je frkno. Dok ga bacilo? Joj. Uzo sam jedan. Četvoro imamo za sad. Buras! Jel ti mene zezaš da ovaj lik? Šta? Jo, najgori su! Dobre, uzo kad se jedan... Šta ste najgori? Ne! Šest ima. Uuu, sad gubite. Šta šest? Mi smo zeleni, nismo žuti. A buras, kak je ovaj izgubio? Ne, kako? Dobro, imate još 50 sekundi, brate. Pa samo ja držim, šta je ovo? Dobro, bala, 50 sekundi imate, sad ste okrene u sekundi, brate. Sad ste okrenuti, znači sad gledaj ovo. Sad gledaj ovaj kad se kad uhati. A ja gledam kad sam mislio neki noob ovo, majko mila. A joj, Džobreda, nemoj to govori, vidi me, hata ga. Pa nis pogrešio, imam ga, a daj buraz. Što hvataš, lik je ispred tebe, znači, ne može ga tako uhvatit. Eno ga, ne. Ne, idem ja ovdje, ne, nema smisla. Četvoro nas. Ne, nije prošao. Tri! Daj, nemoj mi to raditi, kad se... A daj, buras, de. Kace, vi gubite, kad se, vi ste izgubili. Vines, daj, nemoj, molim te, nemoj. Eto ga, pouzmi! Pa čekaj! Svi imamo po četiri. Jo... Čekaj, svi po četiri imamo. This is not good. Imao pet! Pet! Bravo! To! Kad se uspio, u zadnje sekundi sam uzao rep i to je to, pobjedili smo. To se ja čeku, Tine! Malim! Tine, ja sam znojio. E, nego ti ne, jesi ti prošao? Jest, prošao je. Zlatno. Bravo! Naš upo kroz zlatno. Dobro, čekaj, ajdemo ovdje, ja ću ovdje se vrtiti i čekat dok ne dođe neki krug. Ne, dobro, buras, pa mi smo se vratili, plavi su u problemima. Plavi su u problemima. Ali ništa nije gotovo, dobro je. Dobro, čekaj, ja ću onda ovaj... Ovaj je moj. Ne, uzeli su mi. Okej. Dobro. Ima vamo jedan. Čekam kru... Ne! Ne, upao je! Ne! Nisam uspio, bio je na većoj položaju. Joj! A kak je on uspio? Daj, brate. Najgori smo opet. Gle, kak je glup ovaj lik. Nismo najgori, aj šut. Jesmo. Moramo samo plave prestić, plave prestić. Još jedan, ej. A daj, kako? Ne mogu da verujem, brat. A bila me drago, momci, gledaj vas kako padate. Bez zanje. Šuti ti jedan, eto. Eto. Ja nisam ni prvi level prešao, šta svi buraz? A daj, buraz, do... Dobre, prošao sam. Ne! Ne, bože!
Opa, bože, bože, pomozi mi, bože. Bože, pomozi nam. Bože, bože, ne, bože, bože. To, prošao. Ja sam zadnji, ja sam zadnji. Opa, prošao. Ljudi, lagana prizica, lagana prizica. To je to. Vidimo se. To! Uspio sam! Ajde, pozdrav! Uspio, kace, to! U prve sam uspio ovo proći, pa ljudi, ja sam doktor, doktor igrice. Jest, no. Jesmo svi prošli? Ja mislim da da. Jest, Tine je prošao. Opa, Tine, prvi put je prošao prvu rundu, bravo, bravo. Ja, samo rec, kacu, koliko smo jedan ti finala za redom imali. Ne znam ja, to se nije snimalo, ni streamalo, znači nije se ni desilo. Slime Clan to! Moja najdraža mapa, obožavam ovu mapu. Sada kada na najdražoj mapi izgubi, valjite sad. Jedino mi je, znaš šta su problem, valjci su mi jedino najveći problem. Da, valjci i ono drugo što ide. Ali idem sad, ne idem na jump, idem sad okolo. Zato što dosta izgubim vremena na tom. Dobro, evo ga liču slime tu. Ne, ja upo. Jel jes? Upo! Dobro, uspio sam proć. Kada ti si ti na staru ispo? Već. A ja ne mogu da verujem. Kako? Qualify... Aha, ovo je kvalificiranje koliko uspio. Ne, brate. Ne! Buraz, ja se primio! Što? Jel ti mene zezaš da sam se ja... Šta je ovo ljud bilo? Prošao sam. Ja sam se uhvatio za ovo. Za šta, bre? Prvi put da igram sa toliko prod... Kao, da nas je toliko na ovoj mapi. Gledaj koliko ih je prošlo, brate. Pa da. Da, ljudi, nauči više kako se prolazi. Gledaj sad ovdje što pade. E, ovo je teško, ovo je teško, zato što... Prošao sam. Prošao, Valjak, prošao, prošao. Đure, ja iza tebe. Pa to je to, kad cepa dve ninja, pa to je to. Pa ja, znači. Štiter, znači, vidme. Aaaa, ne. O, ej, to je to, lagano. A, E, I, O, U. Čarobna je ploča, učitelj je drag, svaki nam je predmet još draži, razumiješ? Au, ovo sam lagano prošao. A dobro, jedno mači lagano. Lagana pričica, lagana pričica. A, a, a. O, dobro. Ne, udri ga. Ne, smrad, jedan smradski. Dobro, čekaj. Ne, lik. Lik me skoro namjestio. E, Đuro, čekaj, sad ću ja njih pričekat, čekaj. Ja nesto, KC, nema. Dobro, čekaj, sad ću ja njih pričekat. Noćas nema me. Noćas nemate, čekaj. Ne, o, ne, KC, bacaj se unutra. Neko će te baciti ili ćeš umrit. A pazi što ima bar kod na... Koji je uskin? Koji je uskin? Ne znam. Ali je fura. Dobro, čekaj, polako. Polako. Gdje sad? KC pada. Evo ga. Ovo je bilo IQ 300, znači tako sam se lijepo sniki piki i lik nam je otvorio prostor. Znači čekaj, znači 8 ih pada lagano, znači padaju. Koliko? Ovo je finale, ovo je... Može biti finale. Broj 7 ljudi je palo. 7+1. Večeras ti ne dam. E, daj bože da je Hexagon, ja mislim. Sad je... Đuro, slušaj sad ovako, znači ko prvi dođe je pobjedio. Znači mrzim ovu igru. Ja isto ovu mrzim. Nadam se da će ovi svi da pocrkaju, ali... Da, sam da me lopte ne pogađaju, samo da me lopte ne pogađaju, molim te bože. Evo ga, eto odmah, u startu boli, neću ga više molit. Čekaj. E, možda i prođem. Neee. Ja sam drugi za sad. Mogao bi KC proć, KC prolazi, KC ideš! Ne laži! Ideš KC! Nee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 
brate, ne! Pure, trebao sam ovu pobjedit. I evo ga, među prvima sam. Među prvima sam. Svakako sam među prvima. A daj, kako je neko glup? Evo, kako je neko glup! Vidi ga! Vidi ga! Eto, Đure, jesi vidio sa šta rade oni? Đuro, kako si prošao, Đuro? Vidio sam što rade, poprosiliza, brate. Vidi ovo. I sad nam se zatvori vrata. Eto, gdje otvare, otvare, otvare. A to se ja sam... Au! Au! Jedan sam prošao, ej. Dobro. Možda i ne prođem. Ne, lopte. Dobro, prošao sam lopte. To, prolazimo.
Ja ne znam da ću proći. Ja ne znam da ću proći. Ne verujem ja da ću proći. Ma prolazimo. Prolazim. 38. Vas, koliko ovo bilo napeto? Prošlo sam 30, brate. Ja 30 i ne znam koji. Znači, baš je bilo gusto. E, ja mislim da su... E, ova, znao sam. I ja sad... Ne! Ne! Čekaj. Au, koliko nas je ovdje. Katapultirali su me, bro. Au, buraz, znači svi kad vide otvorena vrata, svi idu tu. Svi idu tu, bukvalno. Znači, svi idu tu. Imam feeling da su ova... To... Ja se uvijek bacam na trbu. Znači, uvijek se bacam... Ne, ova su. Prolazim. Ova. Briga me, ja prošao. Pogodio. Buraz. Ja među prvima. I ja isto. Ja sam iza vas. Ne laži da je sve tu. To! To! Idemo. Buraz! Ja sam drugi. To i ja sam. Ja evo šir. Neću uspjet koliko nas je. Ne! Eee, kad se? Ne. Đuro! Hoćeš li... Đuro, hoćeš pobijedit opet. Ne laži. A ne laži. Najjači je, vidi ga, ninja najjača. Ja ne znam šta da kažem, gledat ću ti jednu pobjedu, kad će solo snimat, znači cijeli dan ću snimat i doću do te pobjede, ne mi, ohoj. Vi zato lajkite ovaj video, imat ćete dolje u opisu samog videa njihove kanale, tako da njih zašnidete subscribe. Naravno, ja se nadam da ste uživali, mi se vidimo u sljedećem, od tada znate i sami, veliki pozdrav.